Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Goran Šušljik, muzički gost Marko Luis. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada čovek koji je preplivao autokomandu, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobreče! Dobreče svima! Ši, zenje, ludenje, bliži se kraj sezone, tako da raspoloženje raste. Kraj, braćo, kraj. Od čega ćemo krenuti večeras? Od Eurosonga, nećemo od sporta. Od Eurosonga, može, evo. Predstavnica Francuske je izjavila, osjećam se kao prava Srpkinja. Šta, na zapršku? Mali omaž našim mamama, znaš kao da izvodimo stvari. Šalim se, Srpkinje su najlepše na svetu i veoma često i najpametnija. Mi gledamo horoskop. Horoskop. Rak. Posao. Spisak stvari koje više ne želite da radite ili kako ga još zovu CV. Zdravlje. U formi ste, okrugloj. Ljubav. Znate da ste na manje od 10 km od izlaza sa autoputa jer vam je supruga rekla da se prestrojite u desnu traku. Love. Posao. Ispostavlja se da to što vam je muka od posla nije dovoljan razlog da dobijete bolovanje. Zdravlje. Cilj vaše dijete je da imate samo jedan podvaljak. Ljubav. Da ste bili iskusniji u braku, kupili biste udobniji kauč. Love. Ja u ovoj drugoj turi imam ogromnu sofu, ne samo dugačku, nego i duboku. Mogu stanem ceo i ovako i ovako. Kao inače, mislim, ali dobro, nije biti. Pilot svadbe u Hrvatskoj, gosti, muzika, ali bez mlade. Moj burazer tako već godinama, brate. Mentalno oboleli pacijenti u Jemenu ostavljeni bez lekara i lekova. Ali oni su svi u fazonu, yeah, man. Sve. Clint Eastwood u 90. godini sam toči benzin na pumpi. Samo što mu je mlaz isprekidan. Znaš kad točiš do vrha, pa ono pred kraj, kad mu ga... E, on tako sve vreme. Milioni Italijana već rezervisali letovanje. Ostalo im nešto love od baki i deke, pa... Da je... Richard Grenell postavio nezgodno pitanje Osmaniju i Kurtiju. Što čuče kad puše? Kompanija Johnson & Johnson za polovinu smanjila isporuke vakcina u Evropsku uniju. Znači, stiže samo Johnson. Znači, vidi se su bili izbori u Zagrebu i to promenila se vlast i sve ovo. Da, na čelu Zagreba od sada drugačija politika. Nema više Viagra i kokaina. Sada će zvanično postati najdosadniji grad. No, nova teorija. Čuveno čudovište iz Loch Nessa je u stvari penis kita dugačak 1,8 metara. Samo ne znam zašto dva puta navode šta je penis kita. Okay. Kina pravi repliku Titanika. Sve više ulažu u Srbiju. I... teo sam da sada jednu lepu vez, ba ne može. Jesi okej? Okay? Znaš da ja dok mi ti ne odobriš burazeru, ja ništa...
Jedna humanitarna akcija je u pitanju. Tri odabrana projekta u oblasti javnog zdravlja, obrazovanja i ekologije dobiće ukupno 10 miliona dinara u okviru novog društveno-odgovornog programa kompanije A1 Srbija koji nosi naziv Svet kakav želiš. Svaki od ovih projekata dobiće podršku shodno broju dobijenih glasova u iznosu od 5, 3 ili 2 miliona dinara. A vi imate priliku da se upoznate sa ovim projektima i glasate za onaj za koji mislite da je najbolji do 24. maja putem sajta svetkakavzelis.rs. Tako da vas ja pozivam da učestvujete u ovome i pomognete ovu akciju. A mi gledamo zanimljive činjenice. Ako imaš seks sa špijunkom, a nisi James Bond, velike su šanse da će onaj čije su vrata pozvati policiju. Dok slušate muziku, srce može da se uskladi sa ritmom, a džez je odličan za aritmije. Trenutno se u Srpskoj naprednoj stranci Dragan Đilas bolje kotira nego Nebojša Stefanović. U prvom delu proleća pada snega, u drugom delu kiša. Pravo proleće bude tek negde krajem leta. Aleksandar Vučić zove Benjamina Netanjahua po nadimku, ali se nada da Netanjahu neće početi njega da zove po nadimku. Slušaj, Bibi, da ti kažem. Slušaj, Vučiću. Veliki naslov, tužne slike sa beogradskog groblja. Za razliku od slika sa ostalih grobalja koje su znatno veselije. Ako želite da smršate brzo, evo u koje vreme treba da doručkujete, ručate i večerate. Doručak ponedeljkom, ručak utorkom i večera sredom. U novinama veliki naslov je 11 načina kako da iskoristite stare čarape. I 12. Banetov. Čarape nikada nisu stare. Je li tako? To je normalno. Dok se ne zalepe za plafon, je li tako biš? Tako je. Tako je, dobro. Dokle god mogu da se otresu o zid, to je u redu. Da. Izvinjam se, pomislio sam na ovo i... Razbio vrata apoteke kamenom, pa posegao za novcem. E, moji prijatelju, nije sve u parama, aksalol, arivotril. Ako razbijete apoteku Dinčić u Sremskoj Mitrovici, ovi lekovi su na trećoj polici gore levo. Najstariji DJ otišao u penziju u 96. godini. Ostalo je da mu se pusti još samo jedna ploča. Ako budete kopali po pupku, neće vam se dopasti ono što ćete naći. A ako vam se dopadne, javite se Banetu u inbox. Bane pravi male loptice za duvaljku od toga. Da uznemirava komšiluk, znaš. Veliki naslov, Srbin uhapšen na Malti, seksualno opštio sa stanarkom staračkog doma. Ako se pitate gde je i šta radi Ćela, pozdrav za Ćelu, brata. Još jedna lepa vest, film Lihvar u režiji Nemanje Čeranića premijerno je prikazan na 49. festu. Osvojili su nagradu Lista politika Milutin Čolić, a od 20. maja se prikazuje u bioskopima. Mi vas častimo jedan trailer za ovaj film. Tender prošao. Pola tebi, pola meni. Možeš da prestaneš s ovim. Danas se napravi ugovor, odeš kod advokata i nema više hajdučije. Idem kod Blekca. Imaš sve. Sad imam. Gdje si, mundir? Glavna glavu, inđijska. Imam jedan ozbiljan posao za tebe. Idealan. Ne zanima me. A zašto? Pokažiš inicijativu. Da hoćeš da se potrudiš. Bog te pogleda. I sve ti da. Ubi ti čeka ispred. Vožnje do Horgoša. Hoćeš opet idemo na Rubin? Ja to hoćeš. Ovde je svak svakom dužan. Da je došao red na tebe. A, ljudi, šta se radi u ovom gradu? Da. Dobro, na redu je jedna rubrika koju jako volim, zato što je baš onako komičarska. Komičari važe za ljude koji predviđaju budućnost, posebno u čudnim zemljama. Postoji li čudnija zemlja od naše? Zato sada gledamo Vesti iz budućnosti. A
Gledate vesti iz budućnosti za 21. maj 2031. godinu. Sloboda Nešović Loka, novi je pevač benda Crvena jabuka. Dosadašnji pevač Dražen Žerić Žera odlučio je da se posveti punk muzici. Bankar S.B. uhapšen kada je pokušao da izvrši malu nuždu u kofer za saksofon na svirci benda Ane Štajdohar. Vlada Srbije donela je odluku da svaki klub u srpskom fudbalu koji ne učestvuje u nameštanju utakmice dobije 3000 dinara. Nakon obračuna sa freelancerima, Vlada Srbije odlučila je da oporezuje ljude koji unose mikrofon. Tim povodom Branko Dimitrijević je sam protestovao ispred Narodne skupštine. Redakcija portala blitz.rs proslavila je jubilej 10 godina od trudnoće Lune Đogani. Prisećali su se svojih clickbait naslova na temu Luna trudna i složili se kako su to bila zlatna vremena tog portala. Gledali ste vesti koje će biti. Ja mislim da je portalima žao što trudnoća traje samo 9 meseci. Oni bi volili da Luna bude trudna bar 3 godine. Ne znam, jel pratite Eurosong i sve ovo, koliko vam je to interesantno? Ja sam pratio ovo sa strane što se dešava i video sam jedan naslov u novinama, to je tekst, kaže Marija Šerifović se pridružila našim uragankama u Rotterdamu. Realno bolje da je otišao Keba da viče, uraganke, ura! Ne znam da li sam rekao, počinju ponovo koncert i ovo javni događaj, bit će divno. Na ulazu na koncert Bajegi u julu bit će rađeni brzi testovi, samo bam, bam, bam. Velika vest, skandal nakon venčanja, Marko polio Lunu vodom. To se u kući Đoganija tretira kao pokušaj ubistva, brate. Pa, molim lepo, nemoj da si... Pa, mislim, neće se polijevamo vodom na što to liče, brate. Srpski tiktoker uskočio u kave sa žirafom. Da žirafi ne bude mnogo žao što je odvojena od majmuna. Ana Bekuta kaže, mrka se ne meša u moje promene imidža. Čiči, super, misli, ima novu ribu svaki put. Šta ga briga? Normalna stvar. Svako jutro kad se probudi. Ćao, mrko, brate, šta imaj si, dobro. Dnevnik Malog Aleka. Dobar dan. Pratite dnevnik. Dragi dnevniče, danas sam doručkovao burek i jogurt. Nije loše, samo da nisu ćevapi. Pričao sam i sa drugarom Benjaminom iz Izraela. Pohvalio sam mu se novom trubicom na biciklu. Rekao sam mu, slušaj, bibi. Izglasali smo da Nebojša više ne ide u isti razred sa nama. Čudan je Nebojša. Ne voli baš mnogo da uči, a previše zna. Sve u svemu, stalno neki problemi. Verovatno ste svi primetili ovo što se dešava Nebojši Stefanoviću. Naprednjaci masovno izglasavaju nepoverenje Stefanoviću. Ne trpe školovane ljude u svojim redovima, pa to ti je, brate. Pa nije u redu, jesi. Ja sam veoma zabrinut, ne znam ti. Moje srce je sa naprednjacima. Gde baš sad da se raspadaju kad sam ja rešio se učlanim, brate? Prolazim 3 puta dnevno ispod mesnog odbora Vračar, znaš. Gledam gore terasu. Veliki natpis, znaš, razmišljam. Jednog dana ću ući. Kupio sam prsten, kupio sam pušku. Mile Dodik na samitu Brdo Brioni. Jer neko mora biti i Brdo. Kao što sam rekao, naprednjaci masovno izglasali nepoverenje Nebojši Stefanoviću, ali to ga nije iznenadilo, jer ih je prisluškivao. Aleksandar Vučić je rekao, sve je bilo dobro dok nismo sabrali 2 plus 2 i videli da nije 4, nego 5,6, a do kraja godine možda i 6,1, ako ostvarimo rast od 15% kao što je projektovano. Goran Vesić je rekao, Beograd je kupio mašinu za presađivanje koju je Vučić video u Pragu. Njom će da iščupa Vesića i na njegovo mesto presadi Šapića. Kao neki materijal koji ću doneti da podrži moju teoriju da sam naprednjak, mislio sam da prikupim sve epizode žurnala koje smo emitovali poslednje 4 godine. Toga ima onoliko.
kapiram da ni Atlagić nije toliko hvalio predsednika koliko ja u žurnalu. I zato, žurnal! Predsednik Vučić je bio na brdu kod Kranja i nije dozvoljavao da bilo ko bude bolji od njega. Nije trpeo. Predsednik Vučić je o slučaju prisluškivanja rekao: sve što znam, ne bih večeras da govorim. Pametno, predsedniče, ne zna se ko sluša. Predsednik Vučić u Briselu nije prisustvovao radnoj večeri za lidere Zapadnog Balkana. I ne treba da ideš na večeru, dragi Aleksandre, kad nemaju jogurt u čaši. Da. Naravno, ostalo je vremena u ovom uvodnom monologu. Mnogo volim kad ovi voditelji objašnjavaju svoju emisiju, a sada ćemo da... A sada ide jedan deo. A sada jednom kada smo sedeli, mi smo... A sada, biser nedelje. Na mesto broj 3, portal B92. Jedan nevjerojatno novinarski spektakl i klasičan primjer onoga kad neko nema mere u naslovima i onda da vidimo kako to izgleda. Nova najava Republičkog hidrometeorološkog zavoda, potop. Kao oni ste sad izašao čovjek iz Republičkog zavoda i rekao, danas potop, nema ništa prognozovano. Danas je potop, babe kupuju konzerve, zalihe vode i tako dalje. A da vidimo šta su oni rekli, danas svežije vreme sa češćom pojavom pljuskova, praćenim grmljavinom i obilnijim padavinama. Okej? Tako da, ja stvarno ne znam, mislim, nema potrebe ponavljam 100 puta da smo u nekoj zemlji, možda bi vas neko i tužio za uznemiravanje javnosti. Dovoljno bi bila samo jedna starija gospođa da pobesni i u nekoj normalnoj zemlji da vas prijavi i da... Ali, da smo mi normalna zemlja, ovaj biser koji je na mesto broj 2 ne bi se nikada dogodio, bio bi nemoguć. Mesto broj 2. Ja sam namjerno pozvala dva sagovornika iz različite perspektive. Gospodin Saša je izgubio sina od 16 godina, a ti si izgubila svog psa. I negde kao uredniku, kao nekome ko je umetnik suštinski u ovom poslu novinarstva, ja sebe tako doživljavam. Bilo mi je važno da napravim paralelu, kao i u književnosti kad pišeš pismeni rad. Pa ti da, profesor, kada pišeš neku temu i ti praviš paralele na osnovu književnih dela koje si pročito, meni je bilo važno da napravim jedno poređenje. On je izgubio sina, a ti si izgubila psa. Da. ja sad, pošto je opšte poznato da ja imam jedan blag odnos prema Jovani Jeremić, u smislu da razumem to sve, ali mislim da je ovo otišlo jedan korak dalje. Mislim da ti uopšte nisi umetnica ili, odnosno, kako ti sebe doživljaš, to je potpuno nevažno. Ovakve stvari se ne rade ni privatno, ni na televiziji, ni, mislim, generalno nije baš svaka ideja koja čovjeku padne na pamet sigurno dobra za emisiju i šta ja znam. Mislim da ta količina slobode koju dobijaš je vezana za jedan program na televiziji Happy koji se zasniva na tome da kogod ima neki psihički problem u određenom terminu može dođe na tu televiziju i da to podeli sa svima. Ali, ne mogu da kažem, neke stvari su zaista super iz ugla rejtinga i ovo se stvarno ne radi nikada na televiziji. Ne postoji mogućnost da ovo ispadne okej. Niti postoji mogućnost da se uporede te dve stvari, a da ljudi ne pomisle o tebi ono što ja sada neću reći. Tako da, nemoj da te ovaj neki uspeh koji si postigla 2 puta u životu sa Palmom natera da veruješ da si veća od ove igre. Niko nije veći od ove igre. Ova igra je veća od svih nas. I molim te, vrati se na neka podešavanja. Neću reći fabrička, jer to očigledno nije dobro ispalo, ali... tu nešto kao od pre 2 meseca. Na prvom mestu je, moram da kažem, na prvom mestu je jedan prilog koji me je potresao. Zaista me je potresao. Inače se ne potresam kada gledam program Pink televizije, ali pošto je ovo na tragu nečega o čemu pričam već dugo, zaista me ovo potreslo što sam video i siguran sam da će i vas, tako da malo udahnite pre nego što budete videli mesto broj 1. Vidiš ti ovo, bre! Vodite, vodite! Vidiš ti ovo, bre, vidiš!
Ja sam nekoliko puta govorio, znači ovo sad uopšte neću da reality bla bla, nije to, nego način na koji se ovaj reality sprovodi, okolnosti pod kojima su ovi ljudi, su zaista nehumane. Naravno će neko reći šta tebe briga, šta mi ovde radimo i tako dalje, ali ja sam pre 3-4 godine rekao da je samo pitanje dana kada će neko da ustane iz bode nožem ostale učesnike u ovom obskurnom TV sadržaju. Mislim da zaista, bez obzira na vaše prijateljske odnose, na to što su drugari u REM-u i što su drugari na Pinku i što su drugari na vlasti, mislim da negde moraju da se postave neke granice. Ponestaće vam neprijatelja, ostaćete samo vi i onda će vaši ljudi da se udaraju glavama u vrata i to vam neće biti tako zabavno. Mislim, u svakom slučaju nije normalno da se ovako nešto emituje na televiziji sa nacionalnom frekvencijom, da ovo uopšte možemo da vidimo. Nije normalno da se ovo dešava i ja vas još jednom pozivam, što bi rekli stari, da se uzmete u pamet, jer se ovo neće dobro završiti. Ali ono što će se sigurno dobro završiti, to je večerašnje gostovanje sa nama Goran Šušljik za 3 sekunde ovde. E, vreme za mog večerašnjeg gosta, čovek koga zaista ne treba mnogo objašnjavati, dovoljno je reći njegovo ime i prezime, Goran Šušljik! Gorane, dobreče, dobrodošao. Hvala što si u dvoje vreme, budiš mi gost. Hvala ti što si me pozvao. Čekao sam dugo, dugo godina da sam uspeo. Pojde ti kažem nešto. Mislim, to je generalno moglo da se desi bilo kad od svih ovih godina koje ja radim u ovoj show, ali iskreno ti kažem, čovjek mora da dozira, mora da uvek negde ima neko veliko ime koje još nije bilo, znaš. U zemlji kao što je Srbija, znaš i sam da... Kad ćeš da istrošiš ta imena? Pa vidi, imam još jedno dva da istrošim i to je to. Ja sam pri kraju. Ne. Vidi, sad je jaka je fora, sad dođeš prvi put, pa onda dođeš drugi put. Prvi put, da. Znaš, pa Vlado Georgijev bio 9 puta. Pa iz početka. Pa sve iz početka. Pa Sting. Pa i vidi, ja bih volio još jednom to da uradim, ali... kako bi ti rekao, da ne budem preveliki optimista. Izabrao sam jedan motiv za koji ti misliš da je prerano, možda će i drugi ljudi misliti da je prerano, ali ja ne mislim da jeste, zato što u pitanju je serija Vreme zla, koja će se emitovati kod nas od septembra, oktobra ili kad već izaberete datum, da se ja sad ne primim pametan. Nekako, kada si uradio Korene, razvalio si bukvalno, mogu da slobodno kažem, javni život u Srbiji i tu scenu. Sada su već prevelika i velika očekivanja od ovog projekta. Ti, čim imaš taj blagi osmeh, sigurno sam si zadovoljan poslom koji ste... Da, pa prvo, prerano zato što si naravno uvek uzbuđen i u velikoj tremi, ali s druge strane sam se obradovao kad sam spustio slušalicu Sanji. Rekao, dobro, možda je pravi trenutak, zato što ne biram ga ja, nego je neko drugi odabrao, tako da je pravi trenutak. Ja sam siguran da je pravi trenutak. Danas pričamo o tome. A blagi osmeh je em od uzbuđenja, em od zadovoljstva, pošto smo mi duboko u montaži naše serije. I Koreni su, naravno, učinili što jesu i to nisam ja razvalio, razvalili smo svi, pre svega Gorice Ćosić. I prosto mi je u stvari zadovoljstvo i velika sreća što sam dobio priliku da nastavim sa opusom Dobrice Ćosića. Mislim da je ono značajno ne samo u literarnom, ne samo televizijskom stvaralištu. Ono je važno i za ono šta mi jesmo i kao društvo, kao narod. Jer naravno da ta prošlost kod nas nikad nije prošlost, nego je to jedna konstanta i... Ne, Amiri bi rekli pattern, ja ne znam kako... Da, znači ne vraćamo se Ćosićem u prošlost, mi živimo ovaj trenutak koji možemo da nazovemo i vreme zla, ovo naše vreme. S druge strane, ovo što smo uradili, svi kažu bio je podvig. Ja ne volim tako nekako velike reči. Uspeli smo da uradimo jedan veliki posao i ja sam, evo, ponovit ću taj osmih. Veoma zadovoljan, ne mogu da vam kažem zašto sve, ali mislim da smo otišli. To je drugačije. Nismo radili sezone, to je nemoguće. Da. Knjiga je knjiga. Naravno. Likovi jesu neki ponovljeni. Prosto je Ćosić pisao u stvari priču o jednoj porodici, ali i o svemu drugome. Ali i o svim porodicama. Da. Ovo je žanrovski, stilski, u svakom smislu, drugačije nego Koreni, ali sam ja uveren da će isto razvaliti. Ja prvo da kažem ljudima da taj osmeh mogu i da garantujem da je opravdan, pošto
Retko se dešava ovo što će se desiti večeras. Ti si nam dao, to jest vi ste nam dali zaista materijal koji još niko nije video. Ovo će stvarno biti ekskluzivo, ne u onom showbiz otrcanom smislu te reči, nego u onom pravom, iskrenom. Imaćemo jedan insert koji traje skoro 4 minuta. To, dakle, nije naš zvanični trailer. Ovo je trailer oslagan materijal. To smo mi uradili za nas, da vidimo gde smo u jednom trenutku bili došli u snimanju i imam tremu, ali hvala ti što ćeš ovo da pustiš. Meni je velika čast, stvarno. Mislim, to se retko dešava, obično. Naravno, bit će trailer, bit će ono što taj proizvod, znaš kako to sad sve ide, kad treba da izađe, koliko treba da traje. Ovo je jedan, kažem, naš iskren odnos prema tom materijalu. Zato sam i želeo da budeš gost sada, evo, mogu to da ti otkrijem, jer nekako posle, znaš, kada krene taj talas promocije, onda znaš kako to već izgleda. Da, sve se gubi u velikoj priči. Da, a ovde mi se činilo da imamo prostora da malo izanaliziramo i ovo što si radio i to što radiš i ono što ćeš raditi, jer je zaista priča o nekom kvalitetu vrhunskom, a nismo primorani nikakvom promotivnom kampanjom. Ljudi će imati vremena da prođe 2-3 meseca i da onda odgledaju to o čemu razgovaramo. Ja dočekam. Ajde prvo, pustit ću ti to za cirka 7 minuta. Ovoga ti obećam. Nisam pogledao 200 puta do sada. Htela sam malo da se vratim, priču kako je teklo snimanje. Čuo sam da ste prvi dan imali neki peh da je padala kiša, da ste tu bili. Pa to je obično tako u životu. Prvo smo se spremali, naravno, da krenemo. Onda je krenula korona i onda smo odložili, onda smo bili još spremni s jedne strane, s druge strane, napeti šta će biti. Naravno, ne samo mi, ali eto, mi smo u tom trenutku mislili samo na nas. Da, da, da. I krenuo je, zakazali smo taj veliki početak. Vidi, veoma je nezgodno, to svi znaju. Jedan dan, ako propustiš, pukao si ga u mnogo tome. I bila je najava da će da bude kiša, ali ja sam... I ubeđivali su mi da ne treba da pominu. Ali ti si uzdao u sreću. Na školi, moj dragi profesor Mičunović je rekao svijest o roku. On je bio meni asistent na glumi. Svijest o roku je nešto to meni urezano. Znači, kad kažeš to mora da bude tad, ispakuj se. Spakirati. Znači, spakirati. Tog dana mi smo se spakovali sa ne znam koliko vozila. Voždovac je srećom bio u pitanju. Dobri Voždovac. Tamo nikad ne možeš da predvidiš. I, naravno, krenula je kiša koja je padala 5 sati. Jedva smo nešto uspeli da snimimo. Naravno, ponovili smo to snimanje posle par meseci u nekim drugim okolnostima, ali smo krenuli. To je velika stvar, jer smo posle vozili to snimanje 5 meseci pod raznim okolnostima, pod koronom, pod pre svega zadatkom koji smo imali, to je 15 epizoda od skoro 60 minuta svaka, to je gotovo 10 igranih filmova. Ne mogu sad baš tačno... Dobro, serije su došle negde, otprilike na to da je jako mala razlika kad imaš kvalitetnu seriju, između jedne epizode ili nekog igranog filma koji malo kraće traje. Moraš da isporučuješ, a moraš da znaš zašto si uopšte krenuo u to i srećom izdržali smo... Kada ti kažeš zašto si uopšte krenuo, to možda i jeste glavno pitanje za tebe. Znaš, u jednoj, kako sam ja to doživio, ja ću sad reći to onako, jeli, amaterski, u jednoj eri gde se snimaju serije, što se kaže, lopatom, gde bukvalno šta god da imaš kao neki tekst, možeš da negde nađeš da snimiš i da emituješ, ti biraš možda najkompleksniju moguću varijantu da ekranizuješ Dobricu Ćosića, koji je dovoljno kompleksan i za samo čitanje, a kad pomisliš uopšte, znaš, i onda uspevaš da napraviš nevjerovatnu seriju kada su koreni u pitanju, to je zaista, ništa ti ne laskam, to je prosto bilo wow iz svih aspekata, i scenarija, i režija, i gluma pogotovo, neki glumci koje nismo mnogo viđali u nevjerovatnim onako ulogama koje im leže. Zašto si ti izabrao baš to? Odnosno, kako si poverovao uopšte da ćeš uspeti to da uradiš? Jer to je zapravo ključni moment po meni. Pa mene uglavnom i dalje vodi samo ono u šta ja verujem da je meni važno. Ne znam, to je početak. Tako da se ne bavim stvarima za koje mislim da su dobre u ovom i u onom smislu, da su, ne znam, da su osuđene na uspeh, pošto postoji prosto i tako neko... A i to je by the way relativno. Nego ono što mene uzbuđuje, za što mislim da bih ja voleo da gledam, u stvari da osjećam
dakle, te likove. Pre svega, likove i njihove sudbine. S druge strane, mislim da je jako važno da radimo ono što je važno ne samo meni, nego mislim da ono što je važno meni u tom smislu važno i ovim ljudima koji žive pored nas. Kako si ti prepoznao da je sada moment, odnosno da je to važno našem društvu, a jeste važno našem društvu? Čitao sam. Znaš šta, velika literatura, dobra literatura uvek sadrži u tom smislu savremeno, moćno i svevremeno. Pa od Šekspira, Molijera i velikih svetskih imena literature i dramske književnosti, pa i naših velikih pisaca. Tu leže naši životi koji sada živimo. Naravno, ne sakriveni, nego oblikovani u nekom drugom vremenu i u neke druge likove, ali to smo mi. Mislim, to smo mi i to ne mogu svi pisci da nekako učine, a neki mogu. Naravno da je jedan ogroman problem kako sad to pretvoriti u formu koja je za gledanje. Dakle, to mora da se razume, osjeća, ali mora da se i vidi i da to ima nekakvog, kažem, smislu u smislu televizije, forme, te neke forme koje je specifično i koje je zahtevna na neki drugi način. E, nema tu sad mnogo pameti. Zaletiš se u to i povučeš. Da li, nekom nisam ja tu sam. Moraš da osjećaš da možeš. Pazi, pitam ja. Znači, možeš, ne možeš ti sam. Dobro, naravno. Sve, da. I svi kao, pa da, mogli bi i niko ne zna do kraja da li će to tako da bude, ali svi se nadaju. Znaš, ima onaj Tarkovskov film Andrej Rubljov, pa ima onaj klinac koji ne zna da pravi zvono, ali strašno želi i veruje. Naravno da nemam pojma. Da, naravno da nemam pojma, napravi ga i ona zazvoni. Eto, to je film o tome kako... Da ste meni ovde interesantno, recimo, moglo bi ovo da upadne u neki kliše razgovor kao epoha i tako dalje. Ali obično, znaš, kada su neke serije ili filmovi vezane za epohu, tu se stvari svode na kostim, scenografiju i šta ja znam. Ali ovde je trebalo, ako mogu da upotrebim taj blagouličarski izraz, ubosti emociju tog vremena, a to je mnogo teže, čini mi se. Pa to je suština. Ti tragovi postoje u samom delu Ćosićevom. Te tragove trebalo otvoriti. To je pre svega uradila Sanja Savić-Milosavljević, scenaristkinja. I svi članovi autorskog tima na čelu sa Ivanom Živkovićem. I, naravno, ko? Glumci! Glumci, da, bez njih ništa. Stigli sire, da. Mislim da s jedne strane... Ako sve samo da primetim, niko, znači, ne znam da li je nekad 15 glumaca vrhunski odigralo svoju ulogu. Da je svako... Ovde ih ima, ne znam da li ih ima i... Ne, ima sigurno više, ali znaš ono kao je da kažemo, ti neki glavni likovi su potpuno nevjerojatno odglumili to. Vidi, pošto ja ih glumim, ja znam šta se dešava. Dešava se jedno zadovoljstvo u tekstu, razumeš? Nemamo mi često... Pazi, mnogo se snima. Naravno. Ali nemamo često tu rečenicu, tu misl i tu emociju. Znači što je neko sedeo nekad godinama i pisao tim ljudima, tragao i sad ti dobiješ to na neki način pripremljeno, ali naravno ti moraš da se suočiš s tim i imaš zadovoljstvo. Naravno i brigu i strah i tremu, da li ćeš uspeti, ali imaš to blago pred sobom i eto na tebi u krajnjoj liniji. Mislim da je sada idealan trenutak da ja pustim ovaj insert. Ajde, mogu sam se zapričati. Ne, nego mislim da je dobar moment, ti si sada malo opušten, tako da ćeš moći to racionalnije da posmatraš, neće biti mnogo strog. Da, gledaj u mene. Ja jedno čekam da vidim. I još jednom hvala, ovo zaista smatram ozbiljnom ekskluzivom i veoma sam ponosan što ćete imati priliku sada da vidite 3-4 minuta serije koja dolazi u emitovanje tek na jesen. Vreme zla, uživajte. Evo ti ga. Juče u Beču potpisan. Sutra u isto vreme. Tako je. Moram da vam prenesem pozdrave. Kome si rekla? Zdravo, mama. Gde me vodiš? Smo nas dvojica, revolucionari, zbog istine ili zbog komunizma. Ta otadžbina i sloboda nas noćas možda zauvek razjedine. Ako ćeš ti sa mnom da razgovaraš kao sa izdajnikom, onda ću ja s tobom kao s ubicom. Šta dočekasmo? Dočekasmo ono što svima sleduje u ovim vremenima.
neka nam Bog pomogne. Tata. Pođu. Maski spiju da bi spasala unučić. Vidi ga. Kakav svetac, takav i vernik. Vaša partija uzima sve što je treba. Nikome se ne može pomoći. Stanite! Milena vas sigurno neće pretresati. Ne plašite se. Za veliku ljubav čini mi se treba imati snage više nego za bilo kakvu nesreću. Zašto misliš da će tebi neko poverovati da si dalje komunista? Jesu tvoji agenti pucali u mene? Moral je, sine, najređa i večita snaga. Spraćaš svoju sramotu jedino ako likvidiraš nemačkog komandanta Srbije. Sin vam je u partizanima. Ubija poštene Srbe. Ja ga nisam vas pitao da bude komunista. Znaš ti ovu ljudinu? Nažalost. U zdravlje. Kad Crvena armija osvoji Evropu, Jugoslavija će da bude Sovjetska republika. Da Lenču ga bude jednaka s radnikom, ova lopov s poštenim. Neće, ni oni još dugo. Neprijatelji se ulače da likvidiraju najbolje članove. Hitler je na granici, oni ubijaju političke neistomišljenike. Radim za naše, za Ruse. Ti radiš za Ruse. Idemo da nekog dočekam. Tatu, tako je. Ako je neko od tvojih drugova pucao na Bogdana, onda ste stvarno, stvarno ste slikovci. Dobro, Kezi, malo širi se, da? O, kako sam se uplašio. Mislim, iskreno ti kažem, ne znam ko nije poželao da ovo gleda i ko ne jedva čeka nakon ovoga što je viđeno. Još jednom čestitki, stvarno. Hvala. Eto, sad mogu da ti kažem to, jer mislim, više nego očigledno da će biti razloga za čestitanje. Kaži mi, sad od korena se odšao na vreme zla, vreme smrti i si preskočio. Da li to znači će ostati preskočeno ili je to nešto što ćeš raditi... Mi smo preskočili. Kao ja sad ne znam, ja te kao pitam, znaš? Ne, nismo preskočili namerno. To je bila moja odluka, ponovit ću. Ne radimo sezone, radimo, naravno, priču, jednu Ćosićevu priču kroz vreme, ali sam stilski i žanrovski, ako hoćeš, i u svakodnevnom smislu prepoznao da možemo da radimo prvo vreme zla, upravo da ne bi upali u tu zamku ponavljanja ko je sad igrao ovo ko... Znači, radimo tri serije pod romanima Dobrice Ćosića koje su potpuno različite i zato, mislim, bilo prvo vreme za vreme zla i između ostalog zbog toga što je Vreme smrti jedan kompleksan, veliki projekat koji počinjemo da radimo, praktično smo počeli da radimo. Snimanje počinje za malo manje od godinu dana. Jedan veliki... Znaš što kad kažu Đuričku, zove Cvejić, Đurička, kao stipendijsku, kao stipendijsku dramsku, vidi Đuričko, radimo jedan veliki projekat, ti nisi u projektu. Zove ga u napred ako treba neko da ga zameni. Ti nisi u projektu. Ti nisi u projektu, da. Jedan veliki projekat i... Ja nisam u projektu. Ja jesam u projektu, ali ti nisi. Ja nisam. Svi smo u projektu i to je... jedna velika stvar o kojoj ćemo pričati, trajaće dosta vremena, dugo. Da. To je jedna ratna drama, dakle, potpuno drugačija. Ovo traje do pada Žužičke republike, ali tako? Jeste, sam, da, pad Žužičke republike i tu prestaje priča, a Vreme smrti svi znaju, dakle, početak Prvog svjetskog rata, ta veliki trijumf, ali i najveća katastrofa
Da, i tu će biti veliki izazov, znaš, zato što rekao bih da se svašta tu snimalo o tom periodu u posljednjih nekoliko godina i... Jeste, da, ali... I sad malo imaš obavezu da dođeš tu i da objasniš ko je... Jeste, ja sam srećom uzeo knjige, pa... ja čitam, znaš. I to je neka moja prednost, pošto tim knjigama pišeš mnogo tačno. Tačno pišeš što treba. Dobro, primijetio bih visok nivo produkcije. Da, pa zahvaljujući pre svega United Mediji, poverenju pre svega u ono što oni tad nisu ni znali možemo da uradimo, ali su nas pratili na jako, jako dobar način. Ovim se zahvaljujem na tom poverenju i na svemu onome što su učinili za produkciju ove serije koja je naša zajednička. Ja nisam hteo da, zato što sad ispade kao ja ti rekao, pa dobro, ti pohvalio firmu koju radim, nego mi je palo na pamet. Pa nekako je normalno, znaš, mislim, ne, kao radi se pravimo da nije. A ovaj, ne, ja se ne pravim da nije. Nego... Ne bi rekao da nije. Ali ovaj više sam sam računao, znaš, na, kako bih ti rekao, nisi ti jedini kome je dat novac da radi neku seriju, jeste, a nije uvek svako na tom nivou. Ovaj, to je sad neka druga priča. Pa sam tu hteo da te pohvalim što imaš... Ako hoćeš o tome da pričam, ali ja ne bi. Neću. Ja ne bi. Hteo sam samo tebe da pohvalim i odnosno ceo tim s kojim radiš i vašu želju da budete na tom nivou, iako bi možda i 10% ispod toga prošlo, ali očigledno imate želju da ne bude da je prošlo, nego da bude... Mislim da ne bi i ovo je, iako delo je sve na mišiće. Ako hoćeš da uradiš do kraja posao, stalno moraš da prođeš kroz iglene uši. I neka tako treba. Mislim, život je dobro, što toga ponuđen. Dobro je što na kraju ponuđen. Ako uradiš posao kako treba i ako je stvarno dobro i svi su oduševljeni, nikog ni ne zanima kroz kakav pakao si prošao dok si ga pravio. Znaš, to ostaje tajna između jeste, tebe. Jeste, niko ti ne veruje. Mislim, dobro, kao, ajde. Ne, im ni bitno, znaš. A nije ni tebi bitno ako je sve ispuno kako treba na kraju. Ovaj, ja bih sada ovde svirao reklame, ajde, ako je tebi to okej. Okay. I onda bih u drugom delu malo da časkamo o tvojoj karijeri. Neću peterivati, nemoj da brineš da ti ne bude neprijatno. E, pa onda vidi. Ostanite sa nama i nakon reklama zabavlja s band Ane Štajdahar peva Ana Štajdahar. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Da si ti glumu uspod upišeš tek iz četvrtog puta, ako se ne vrame, tako? Da, gora od mene nije Mira Karana. Ona je strećeg. I hodom, kao sad ja dođem, stanem. Izvolite, šta se spremaju? Ja brzo si hodao. Da, brzo sam hodao, pogotovo na napolje. To sigurno nije bio život za mene. I mislim da, da kasnije ja ne bih... Ne, bio bih niko i ništa u svetu. Ja tako mislim, prosto... Ti si sad na pravo mesto. Ja sam u Buhi odigrao dosta toga, Prinčeva, pa kada sam sazrao i Veštica... To sam mi našao da si rekao da, da je kao to veliko zadovoljstvo da si Prinčeva stigao do Veštica. Da, da, kad dobiš Veštica, si prvak. I stalno je borba, nešto te stalno stišće. Da. I ti to jako dobro znaš. Glogovce, znaš, htio sam da te pitam nešto što, da ne ulazimo sad u lično. Da, moram da ti kažem lično. Dobro. Meni nedostaje najvažniji partner u životu. A oko mene lete, lete svi. Odlazim, odlazim, odlazim. Daj Bože Perišiću, koju pesmu čujete? Da-da-da-dan. Da-da-da-dan. Čeka i da od tebe nema leka, ti treba.
trebaš mi. Noćas bi s tobom htela ono što nisam smela. Sad kad si tu sve dobro je. Želim s tobom budi skroz za polu. O, ti moj, koga deža bi. Pričamo malo o glumi, sad je tu već ozbiljna karijera, mnogo uspeha i tako dalje. Da, zanimljiva stvar je da si ti glumu uspio da upišeš tek iz četvrtog puta, ako se ne vreme. Tako? Da, gore od mene nije Mira Karanović. Ona je strećeg. Ja sam se uvijek divio kao neko ko je pokušao, nisu ga primili i odmah krenuo na drugu stranu. Uvijek sam se divio ljudima koji su se vraćali nekoliko puta, jer tu je neka mešavina neviđene strasti i pomalo mazohizma. Šta je kod tebe bilo dominantnije? Pa pre svega ti si verovatno bio svestan, za razliku neko... To je bio više nego svestan. Jeste to strast, želim, ali ti si žele, ali očigledno nesvestan problema u koji možeš da upadneš, jer to je moglo da mi se desi još mnogo puta. Da. Ima ljudi. U svakom slučaju, stvari se dešavaju u pravo vreme. Meni tad nije bilo vreme, ta tri puta, mislim, jednom... Kako kažem, nisi spreman. I, da, ljudi, i taj trenutak, to pravi trenutak je bio taj ili ga ne bi ni bilo i nema tu neke velike filozofije. Jeste malo strašno, znaš, kad si klinac. Pa kao, hoćeš, a oni kažu... Pa, da, dobro, dečko. Ne, ne, ni uži izbor, znači ništa. Ja sam potpuno odbijan. Odbijan sam baš nekako onako surovo. A priori. Sećam u Novom Sadu... To mi je bio, ne znam, drugi prijemnik. A čekaj, ušao si Novi Sad i Beograd? Ja u Beogradu nisam nikad pokušao dok me nisam... Da, ti si sam dva puta u Zagrebu. Mesto, a da, pogrešno mesto. Dva puta u Zagrebu i jednom u Novom Sadu. Ko je primao klase tada, jesi? Pa vidi, ja sam kao otišao, Šebeđe je primao klasu, otišao sam kod njega kao Šebeđe, jao, kako bi to bilo fenomenalno da studiram kod Šebeđe. Nije bio na prijemnom, nego je primao klasu Bora Drašković, profesor, veliki reditelj. I sad, šta je bilo od mog prijemnika? Ulazim ja u tu malu salu na akademiji, smijem da ustanem. Naravno, bre. I hodam do scene koja je tu, recimo, ima ne više od 15 koraka. I hodam kao sad ja dođem, stanem, izvolite šta se spremaju, ja krenem, i kažem recimo monolog ili pesmu, on me zaustavi i kaže, a izvinite kolega, a zašto vi hodate tako sporo? Pazi, znači, ti si dao sve što si spremio. Nije trenutak za to pitanje. Da, da. Zašto si go... Pa kažem, profesor, ali ja nisam tad bio ništa igrao. Ja sam samo prilazio u scenu. Dobro, hvala kolega, doviđenja. Eto. Da. Znači, nema trenutka. Mislim, nisam valjao tad. To je... Meni je fascinantno to, znaš, ja sam zapamtio svaki sekund tog prijemnog, jer je čovjek nema pojma u stvari na šta će naići. Znaš, ja sam tu 90-ih pokušao i... Šta si spremao? Spremao sam Hasanagu iz Hasanaginice, Aleksu Šantića, jedna suza i zaboravio sam šta mi je bio drugi monolog. Drugi monolog mi je bio iz gospođe ministarke, o Bože, kako se zove, onaj savjetnik koji njoj daje savjete kako nađe ljubav. Mislim da Voja Brajević... Da, Voja ga je igrao. Voja ga je igrao. Što je bio loš izbor, odmah ti kažem, ne znam što igra Voja Brajević. Nije bio trenutak.
Tako je, da. I imao sam neku dobru imitaciju koju sam potpuno zaboravio. Mene nije primio tvoj profesor koji tebe je primio. Vlada. Vlada Jeftović. I on me pitao, je li to sve? Ja sam rekao, da, jer sam bio mnogo zadovoljan. Kako sam ovo da... I on sam izašao napolje i rekao, jao, imam imitaciju, ali... Brzo si hodao. Da, brzo sam hodao, pogotovo na napolje. Ali meni je bilo fascinantno, znaš, tu 600 ljudi dođe tog dana, ne znam, ima 100. Ovaj kao ima neku gitaru, ovaj mazi neku macu, ovaj pono reket. Ja sam bio u fazonu, brate, ovde niko nije normalan. Ludaci. Bukvalno to tako izgleda, da. I onda oni nađu tu kao nekih 10-12 koji su manje ludi i onda ali kao... Nije veliko sigurista. Ne, posle sam šalio na stranu, uvek sam bio zahvalan Vladi Jeftoviću što me nije primio, zato što to sigurno nije bio život za mene. I mislim da bi, da kasnije ja ne bih... Ne, bio bih niko i ništa u svetu. Ja tako mislim, prosto... Ti si sad na pravo mesto. Nisam teo da napravim fazu. Eka, ne, dobro je bilo. A sad kreće priča o mojoj karijeri. A sada, izvini, imam drugu fioku s pitanjima za ovako... Šalim se. Šestog puta si opisao glumu, ali očigledno, kao što si sam rekao da je bio pravi trenutak i ti gluma ste se spojili na jedan neverovatan način. Malo kasnije. Kao late bloomer, znaš. Ali u svakom slučaju, očigledno je to bila neka i ljubav i strast koju je profesor Jeftović prepoznao i... Jeste, pa prepoznan na samom početku, ali valjda je to bio njegov metod. Mi smo bili, to jest nisam ja bio s njim u sukobu, ali nešto što sam ja isporučivao tada nije bilo u skladu sa njegovim... Očekivanjem. Da. Postao na mojoj klasi, znači to su moje divne kolege, ne znam, Mićanović, Dugalić, Ivana Mihić, Mirsa Tuka iz Sarajeva i Dragana Đuk iz Atelija, Tamara Vučković. A neki od njih su... bili superiorni, u smislu znali su prilično na početku da se oslobode i da naprave neku vežbu koja je bila u redu. Ja sam o svemu tome znao dosta toga da pričam, ali izgleda nisam znao da to odigram. Te se vrlo brzo na gotovo kraju prve godine Vlada Jeftović dosetio, rekao je kolega Šušljik, mi smo našli rešenje, baš ćemo da prebacimo na dramaturgiju. tako je išlo sa Vladom. U svakom slučaju, on je fantastičan... I ti nisi to sebi da dozvoliš, pretpostavljam? Ne. Naravno, kriza. Mislim, put do uspeha, kao što ti znaš, je popločan neuspesima i to je mene na neki način očeličilo. Tako da sam negde u trećoj, kad Vlada nas već pustio, preuzeo nas Milenko Maričić, krenuo ta neka moja vera da ja mogu da... Jel ti ikad naknadno rekao, to je sve okej? Okay. Ima jedna anegdota, može kratko. Može kako da... Dobijam nagradu Zorana Radmilović. Vlada Jeftović treba da drži govor. Prethodni dobitnik je Dragan Mićanović, njegov... Da, takođe student. Student. Ponos i dika. Govor ide ovako. Poštovani, drago mi je što sam večeras ovde sa vama. Kao što znate, Dragan Mićanović je prošle godine dobio nagradu, a on je veoma talentovan, fantastičan. Vidite njegove rezultate. Evo i Goran Šušik, ali samo da vam kažem, ja sam veoma zadovoljan kako sam uspeo i Draganu da... Znači, ceo govor da dodali moje nagrade Zorana Radmilovića. Posvećen. Mićko se ne ljuti što ovo pričao, to je stvarno bilo tako. Naravno, dakle, da. Uglavnom sam pričao u tom govoru. Ne, Vlada me dosta me pripremio za ono što me čeka i ja sam nekako posle imao i dosta sreće, ne odmah. Znači, mnogi su počeli da rade, ja sam počeo među poslednjima. Naleteo je Milan Karadžić na jednu našu ispitnu vežbu u SKC-u. Srećom je radio Svetog Savu, to je princa Jasnog Sava, a ja sam srećom imao dugačku kosu. I on je rekao, ti si taj i moja prva uloga je u Buhi, ja sam u Buhi odigrao dosta toga, Prinčeva, pa kada sam sazrao i Veštica... To sam mi našao da si rekao da je kao to veliko zadovoljstvo da si Prinčeva stigao do Veštice. Da, kad dobiješ Veštice, to si prvak. I tako je bilo. Znači, kad dobiješ Vešticu da igraš, ti si završio stvar. Ali bez sve šale, kao i škola, Buha, mnogo sam radio. Izgleda da sam dobro radio i da se to nekako u mojim, ja volim da kažem, u nogama. Znači, kao, to je jedan i sport. Jedan zanat koji zahteva jednu fizičku spremnost i mnogo toga moraš da prođeš. Tamo sam naučio mnogo toga u glumi i to me na neki način otvorilo i za neke reditelje koji su dolazili tamo da gledaju predstave, dobio sam uloge i desilo se da je i Jovan Ćirjevo bio, pošto on dolazi u redovno pozorište, gledao moju Vešticu.
odigrao sam vešticu iz Oza, zapadnu, da, bio zadovoljan i stigao je poziv, naročito posle te Lukrecije, te čuvene predstave Jagušave. Za Sterinu nagradu. Da, Sterinu za Lukreciju. On me pratio već neko vreme i pozvao me da igram u Buretu Barutu. I tu kreće, dakle, posle Sterine, Bure Barutu. I sad, znaš kako si fino, lagano i skromno ovde naveo neke antologijske predstave koje si igrale? Pa znaš šta, ja sam igrao samo antologijske predstave. Htio sam jednu stvar da te pitam, izašli mi misliti iz Lukrecije, to će biti zanimljivo ljudima, ali pre toga nešto si mi rekao što mislim da je možda važno za mlade ljude koji žele da upišu akademiju ili koji su već upisali i žele se baviti glumom ozbiljno, a to je, nekako si, čini mi se, naglasio da je to oslobađanje koje glumac u nekom trenutku ima zapravo najvažnije za jeste, da spojiti talenat sa zanatom. Ali moraš zadržati odnos, dakle, ne osloboditi se potoliko da nemaš odgovornost prema onome što radiš. Mislim, to su dve možda kontradiktorne. Sloboda i disciplina u istoriji. Jeste, da. To je neki ključ i stalna je borba, nešto te stalno stišće. I ti to jako dobro znaš. E, nemoj sad da se vadeš. Rekao si šta si imao. Ne, mislim, kao... Ne, vidi, iskreno, mogu to da kažem, ja nemam problem s tim. Ovoj posao ima mnogo sličnosti. Posebno onaj uvodni monolog. To je mini pozorišna predstava koju ja igram. Apsolutno se slažem. Mi smo svi tu, ako radimo to što radimo, i to ne samo za nas, nego radimo i za nešto, i za te druge koje si nabrojao. Naravno, da. Nešto imamo da poručimo i koliko smo ozbiljni, ta poruka će, ne mislim, promeniti svet, ali... Pa uticat će što je, jeste neki maksimum. Neka duša će nešto prepoznati, nešto će pomisliti. Ja uvek, često kažem da ja, kako ja ovo vidim, kao sad je petak večer, neko sedi kod kuće i jedino što ima od zabave mu je ovo što ćemo ti ja sada da uradimo. I mi ne možemo potpuno da njega zanemarimo i da kao teramo svoje nešto. Daš, ali možemo da ga zabavimo na jedan način koji će mu život činiti boljim i onda smo lekari na ovih sat vremena, ako smo mu popravili dan. Predlažem da pogledamo insert iz Lukrecije, okej? Ajde. Što bi rekao Novak, not so bad. Spomenuo sam si za ovo, dobio Sterinu nagradu, dobio si mnoge nagrade, ako se ne vrem, skoro sve. Jesam, a evo sad imam potrebu, vidiš, posle ovde se prekinulo i sad ima Skapin odlazi dok svog čamca. E, sad ću da se pohvalim. Ajde. Predsednik žirija te godine je bio Ljuba Tadić. Dakle, Ljuba Tadić je ne samo meni, nego predstavi koja je dobila, mislim, 7 ili možda i više Sternih nagrada, dodelio tu nagradu, a meni je posle rekao Ljubo, zašto mi je dao? Zbog ovog prelaska, znači, posle ove dramatične scene, Skapin polako, skrhan, slomljen, odlazi od tog čamca i legne u njega. Eto, kaže, e, taj trenutak, zato sam ti dao Sterinu. Nisi tako loše hodao na Privnom. Jeste. Inače, Diklić Bogdan, moj dobar prijatelj, kaže da sam ja sve uspeo u životu zbog svog scenskog pokreta. Dobar, Diku me da ohrabri čoveka. A da sam inače glumac sa specijalnim potrebama, imam kratke i krive noge i da mi to pomoglo i u karijeri. Dobro, to je siguran znak da te on voli. Znači, ja njega, što i on ne vidi baš najbolje, tako da... Ja ga volim mnogo i on mene, a ja ne sam ništa da kažem o njemu, jer je mnogo veći nego ja, znaš. I očigledno nisam koristio njegov šampun i ubit će me zbog toga. 100% će nas gledati i zatvorit će nam telefon, da. Biće vređenja, sigurno. Da, da, da. Dobro, mene on... Mi smo navikli, da. Da, mene vređe na nivou ovo ciganštoro mala i to, to je okej. Strašno. Ja mu kažem ti kako moj grobarski brat, on kaže gde si ciganštoro raspala. Ja sam grobar, tako da... Eto, brate, ja ne znam šta je sa mnom i sa grobarima, to stvarno nije u redu, ali ajde. Ne znam zašto vas volim. Klubove vam mrzim, a vas obožavam. Ali se privlači. Ne, jeste, pa drugari smo svi, to je, ne možete... Ali ja ne mrzim, ja samo volim, da. Ja malo... Malo mrzim. Ja mrzuckam, da, mrzuckam, znaš. Ne možemo da ne spomenemo Huddersfield. Sad, moja karijera je bila takva kakva je i imao sam prilike da razgovaram sa... svima koji su učestvovali u tom projektu. Naravno, ovde očekujem da budemo blago, delikatni, da se ne bismo pretvorili u znaš već šta. Hteo sam da te pitam kako si ti doživio taj projekat, kako je on tebi pao i da li si imao pojma na početku da će to da bude, mislim, toliko veliko? Evo sad ćemo da kažemo kako je zaista bilo. Ne samo ja, niko nije imao pojma. Nije imao pojma, da. Znaš kako je počeo? Mene su zvali... Mene često zovu tek iz neke treće ruke, znaš. Čime zovu tako iz treće ruke, to je siguran uspeh.
Dakle, nisam ja uopšte bio ono, neka podjela. Zove me dramaturg Krečković i kaže, vidi, pokušavamo već jako dugo vremena, a taj komad je šetao i po raznim pozorištima, da slopimo podjelu. Vidi, Nebojša neće da igra ovo, to je ovo što sam ja postao igrao, jer mu je pun đavo da igra te tipove, a hoće da igra ovo, a ovaj neće da igra ovo, neće, hoćeš ti da igraš ovo? Ja kažem, hoću. Pošto već, ja sam neki treći. Kažem, hoću. Vidi zašto. Taj komad je bio savršen, ali nama je bilo baš već dosta te muke, te... tog strašnog stanja o kojem mi moramo pričamo, o tim strašno zapostavljenim likovima, situacijama i tako dalje. Mi smo svi bili malo siti svega toga, bez obzira što je komad bio dobar. Znači, svi su rekli dobar je komad. I jadi, krenuli smo nekako lenju u te probe, došla i rediteljka iz Engleske. I, naravno, svi smo se malo mrcvarili, recimo, tale najviše, što me stvarno išlo na nerve. Ono, da ti po ceo dan sa engleski da me razmenjuje ove mizancene, nema veze. Jer smo mi imali utisak da smo mi sve to već odigrali više puta. Da. U Boretu Baruta, u ovome, u Šinama, mla... Razumeš? I bližio se premijera i ništa nije izgledalo da dobro. I Branko Cvejić dođe na poslednju generalnu probu, dva dana pred premijere. Ja se sećam tog dana, to je te večeri, on je seo u salon, naručio piće, zapalio cigaru i po izrazu lica Cvejinom, znači, druže, znači, kad krene druže, i rekao je dosta loše stvari o toj predstavi, zato što ona zaista tog trenutka nije bila dobra, nije ništa valjala, niko nije verovao ništa. To je sve bilo moguće, ali dva dana pred premijeru teško. No, nešto se, kao i obično, iz tog neuspeha, iz nezadovoljstva, desi. Krenula je predpremijera i ja se sećam, to je za mene bio trenutak kada je ta predstava počela da živi za mene. Sve je išlo i nekom 20. minutu neka flaša na stolu, ta flaša je igrao. Inače, ja sticam okolnosti, valjda od treme, od toga što je to sve tako teško, ne ide. Zakačim, što mi se ne dešava baš često, zakačim nogom, pošto je nizak sto, tu flašu. Razbije se ona srča, to je mala scena, znači strašan pakao, nered i sad to može da ode još veću katastrofu. Međutim, nešto od toga se tom flašom raspuklo, taj valjda neki strah, nezadovoljstvo, muka oslobodi i krene. Krenem ja, mislim, ne zašto sam samo ja krenuo, krene sve. Krene Nebojša, krene Ćetko, krene Tale, Damjan, Tijana. Dakle, svi mi, krene i taj jako dobar, veliki tekst Uglješa Štajtinca i jedna prava, pametna, britanska režija Alex Chisholm i krene ta legenda o toj predstavi koja je trajala dosta dugo i to je, ajde što je tako bila fenomen predstava, nego što je nama svima lično značila mnogo. Proputovali smo dosta toga, preživali smo ono, mnogo života. Jeste, su ove silne nagrade i glumci i predstave. Jeste. Nekako, nešto, znam da nije... Ali nije samo to što je bila uspešna. Ona je značila, nevjerovatno, mi nismo mogli da je pretpostavili da će se upravo... Znaš, to je bila neki period pred ponovu katastrofu. Jeste. Društvo je taman nešto krenulo i onda je krenulo. I ta predstava se gledala potpuno drugačije, recimo, za godinu dana. Iako je bila uspešna i dobra, i svake godine je bilo sve više prepoznavanja, sve više emocija, ne samo zato što smo mi nešto bili fenomenalni, nego zato što je to gađalo direktno u srce svakog koji dolazi. Eto, to je možda razlog, dakle, ne samo što smo mi nešto sad fantastični, nego zato što su okolnosti fantastično kod nas stalno. Nažalost, da. Što se tiče Glogovca, znaš, htio sam da te pitam nešto, da ne ulazimo sad u lične odnose i tako dalje, naravno, jasno je sve, ali kako bi ti ocenio na skali od 1 do 10 koliko on nedostaje glumi kao profesiji? Da ne ulazimo u lične odnose, svi su... Ali moram da ti kažem lično. Dobro. Meni nedostaje najvažniji partner u životu. To uopšte nema veze sa, da kažem, privatno, ali naravno ima, jer mi živimo neki život. Nedostaje, znaš kako, naravno da nedostaje ti i naravno kao čovjek, nedostaje sceni, nedostaje šta je on sve mogo da uradi. To su sad neke, kažem, prazne su priče. Postoji to jedno mesto
u mom biću, u srcu, u duši, u mom glumačkom biću, u mom oku. On je bio, sem što je bio velik glumac, bio je možda najveći, najbolji partner glumački koji čovjek može da ima. Ne kažem lak, jednostavan, ali veruj mi, to lako jednostavno ne u smislu da on nešto sad činio nekom, da si ti mora nešto pobeđuješ, nego zato što taj kvalitet, taj standard, i ne samo standard, to što on ima u sebi, zasluživalo da ti vraćaš sve što možeš. I sve što znaš, i to opet iz početka. Eto, to ne daš. Onda bih ja sada pustio insert iz filma Huddersfielda, koje je to okej, mislim da ti treba pauzica. Vidi, donao sam ti moje remek delo da ga vidiš. Našao sam je. Šta, ti si ovo napravio? Pa, zar to nije očigledno? Ja ništa ružnije u životu nisam video. I šta predstavlja tvoje umetničko delo? Pa, ovako, ja sam teo da izvajam portret majke u glini, ali, ko što vidiš, baš i ne liči. E, a onda, moj vaspitač predložio da ga nazovemo otadžbina. I ja da bi pomirio ta dva predloga, ja ga nazvao majka otadžbina. Uopšte ne izgleda loše, znaš. A što su usta tako otvorene? Zato što ona viče, grdi, opominje i nešto je boli. Tebi, ako se ona dopada, ja ti je poklanjam. Sviđa mi se. Sviđa mi se stvarno. Dobro. Sad hoćeš da ja nama napravim jednu lepu kaficu, a što? Ma ne, sedi ti, ja ću. A ja ću. Sedi ti, ja ću skup kafu. A Rašo, a tvoj tata spominjao policiju. Će oni po tebe da dođu? Kafa? Ili čaj? Čaj. Slušaj, kad ovi dođu, ti ćeš da me braniš. Hoću, Rašo. Jel hoćeš, a? Hoću. Odlična ti je ona pesma, čoveče. Puš! Puš. A i skulptura ti se sviđa, rekao si. Majka, a otadžbina. Majka, a otadžbina. Čaj, a? Čaj. Čaj. Daj čaj. Da, ja ću sad ovde sviram kraj. Zato što i ti, i ja, i svako ko gleda se pita kuda sad sa ovom emisijom nakon ovog inserta. A ja ću da sviram kraj ovog razgovora. Da ti se zahvalim još jednom što si bio. Da ti kažem onako ako smem nešto intimno. Voleo bih da imam priliku da mnogo češće radim ovakve intervjue i ovakve epizode. Hvala ti. Ne. Želim ti dobro zdravlje, želim ti sve najbolje. Sad ću dovedemo na moje komičare da malo zaprljamo ovu emociju. Ajde, malo i mene dodi. Da, dićemo to ali da malo zaprljamo emociju. Mnogo ti hvala svako ti. Dobro. I ljubi familiju, lepo se gledi na leto. Hoću, ti svoj. Hoću, svi ćemo da se ljubimo i da se volimo. Ostanite sa nama, dolaze nam komičari da obesmisle sve ovo.
Dobro, vreme za malo komedije, gospodo, dobro večer, dobrodošli. Ja sam gledalcima pre nego što ušli u studio garantovao neverovatnu zabavu kada vi dođete. Čuli smo. Ne bi da vam nabacujem neki pritisak, dakle, samo lagano. Ono vaše je jedno šest puta bolje. Predlažem da krenemo od rubrike Šta smo naučili prethodne nedelje, okej? Šta smo naučili prethodne nedelje? Da Novak može dva puta u jednom danu. Da Lasta može da pliva. Da je ukinut roaming u Grčkoj, tako da se sad nema para samo za smeštaj i hranu. Da se vreme gleda po Vučiću, a ne vreme po Vesiću. Da je u svim odborima SNS-a trenutno hit pesma Bili smo drugovi pa ljubav probali, a sad ni jedno ni drugo. To je malo i tužno. To je malo i tužno, ali nije tužno kao klikir od stakla. Predlažem da krenemo na našu igru, da igramo čuvene rečenice, komentarišemo fotke i sve ostalo. Međutim, da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! Hvala, koleginice. Prvo ćemo komentarisati fotografiju. Režija, molim vas da vidimo fotografiju. Dakle, gospodo, pitanje je, dok gledate ovu fotografiju, koju pesmu čujete? Mikrofon je vaš, izvolite, sada. Koju pesmu čujete? Moji su drugovi... A ne, niste. Koju pesmu čujete? Zelene su bile očite, zelene su bile marame, zelene su bile očite, zeleno... Volim te. Šalim se. Da nastupi bio je sprečen gutač plamena, jezik mu je sveže ispečen, traži se zamena. Koju pesmu čujete? A oko mene lete, lete svi. Koju pesmu čujete? Došao sam da ti kažem da odlazim, odlazim, odlazim. Daj Bože, Perišiću, koju pesmu čujete? Koju pesmu čujete? Dođa vola sve, dođa vola sa mnom, odlazim. A volim te. Koju pesmu čujete? I say what what in the butt. I say what what. Koju pesmu čujete da gledate ovu fotografiju? Pa glupovi sam. Neka slobodno udri. A ti si tako sladak mali, desetka na skali, bit ćeš dobra za mena. What, what? Pa nemo se stjedeš, bre, šta ti je, bre. Koju pesmu čujete da gledate ovu fotografiju? Jer kad ostariš, niko ne kuca na tvoja vrata. Čekaj, mora bijelo dugme, ej. O, može, može. Može. Pedikulis pubis. Koju pesmu čujete kada vidite ovu fotografiju? Bijelo dugme. Po meni se ništa neće zvati. Lažeš zlato, lažeš dušo. Koju pesmu čujete kada vidite ovu fotografiju? Po meni se ništa neće zvati. Celo večer. Welcome to the jungle, we got fun and games. Koju pesmu čujete kada vidite ovu fotografiju? Idemo, gospodo. Pomozite mi, doktore, dajte mi nešto najjače. Put putuje moja ran, putujem i ja. Koju pesmu čujete kada pogledate ovu fotografiju? Svi vi što maštate o sreći, vas vodi put u velik grad. Koju pesmu čujete kada pogledate ovu fotografiju? Pred svaki izlazak u grad, ja se pitam da li ću naći u ovom gradu devojku plavu, devojku mladu, koja će moći mene da voli, da me voli devojka ta. Hvala! Da,
Ti još si tu koju pesmu čujete? Po meni se ništa neće zvati. Na-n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 a! Ja se izvinjam, zvali su Perišića porodice, zamolila ga, pustim s vremena vremena ovo da... Tako da, eto, ali on... Da me pamtite kad bude mrtav i beo. Ne, potpuno opravdano, Jimmy, da ti kažem, razvalio si. Predlažem da vidimo jednu fotografiju koja nam je bila, odnosno, jedan naslov koji smo već vidjeli u ovoj epizodi i to nam je bila motivacija za ovu rubriku. Dakle, na ova najavar HMZ Potop. I onda nam je palo na pamet rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Dakle, rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Izvolite. Jebo te ovde ko na autokomandi. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Pa možda svi tonemo, ali naša barka je veća nego Hrvatska. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Nećete verovati sa kim je Cecin dečko došao na barku. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Ženu da povedem, ali se šalite. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. A jebate, ladno kontrola. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Jo, ne, sviraju Đura i Mornari. E, čuti, dobro je da je požar zvali Bigara Visokak. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Ceo svet u haosu, počela apokalipsa, a mi Srbina splavu normalno. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Jeli, Noje, ko ti je ovo radio, majke ti? Noje, ne ti, ti vrati glavu u pesak. Noje! Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Morske raže, odaj kula draže. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Ljudi, plovimo ka velikim talasima. Pomozi Bože. Pomozi Bože! Pomozi Bože! Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Jeste, jeste, da, brod je impresivan u redu. Gde su prasići? Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. I od svih mačaka koje si mogao da izabereš, da povedeš, pobeo si ova dva crvena baksuza. Rečenica koju bi... Crna baksuza. Antikomunistička. Crvena baksuza. Noje, brate, ove životinje se stalno vrzmaju okolo. Čipe, p***! Matre, jel ti vidiš o čemu ti pričam? Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Znači, po dva jagnjeta i dva praseta, pa ima da lipšem od gladi. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Bravo, rođače, stavio si Kineze iz šišmiše na istu palubu. Bravo, bravo, bravo. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Šta ti Bog rekao, da gurnemo po dve životinje u barku? Okej, ali ova dva delfina se čudno ponašaju. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Jebo, ti je ovakav kruzer kad nema Srkija da mu dajem štimung na klaviru. Nisam ja pišao sa palube majmunje. Rečenica koju bi Srbin rekao na Nojevoj barci. Pa ti, majmune, na tebe i misli. Na znam. Isključit ćete. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Nije to moje. Tu su mi dali neke ortacije da im prenesem. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Druže, izjebat će nas Detlić. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. A gde su ribe? Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. E, a Noje, izjebati one goleme guštere, a? Ako more, ružni su, pizdete. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Ma tu sam, sedo malo sa pavijanima, fin neki svet. Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci. Šta je bre ovo kuštali da živim? Što o mene pitaš? Otkud ja znam ko je sa hrčcima briso dupe? Rečenica koju bi Srbin izgovorio na Nojevoj barci, ili imamo još nešto? Perišiću, ti si nam poslednja nada, Burađer. Nešto Jimmy-a barki. Gruni nešto. Da li je ću na ne, ne znam.
Dobro, to bi bilo to. Hvala svima. Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada Bane iznosi mikrofon! Hvala svima, nadam se da ste uživali u dva sata kvaliteta, znaš kao idemo malo gasa, šalim se. Hvala vam što ste bili uz nas, hvala onima koji gledaju reprizu, hvala onima koji premotavaju, hvala onima koji gledaju na YouTube-u, hvala svima, jer bez vaših donacija mi ne bismo mogli da... Ne, stvarno hvala svima. Želim vam dobar vikend. Ne znam kako će vreme da bude, ali neko se raspitivao. Potop. Šmrljavo, što se kaže, a? Hurricane. Šta su ono radile? Suša, šta se dešava? Svašta. Nemaš pojma da mi snimamo ranije. Da, da. Da, ušle, ali ušle. Ušle, ušle u finale. Ako nisu, dosta ćemo ispasti moroni. Dobro. Ja, samo ne, ja. Vidi, nije važno. Ako je ružno vreme, bit ćete s porodicom, gledat ćete nešto na TV-u ili na Netflixu ili na HBO premotavanju ili šta već. Ukoliko ste pametni, gledat ćete nas. Ukoliko niste pametni, gledat ćete nešto drugo. Eto, pa vi posao. Ne, čekaj, kažu mi iz režije da ne može tako. Jednostavno to je tako. Šalim se, uživajte u vikendu, volite svoju porodicu. Ako budete imali sreće, voleće i oni vas. I vidimo se u ponedjeljak u 22 na Novoj. 4 po muškarca s Ivanom Ivanovićem. Laku noć, prijatno! Laku noć, prijatno!